Uh, dobro što novi klip. Evo nas ponovo, poslije malo dužeg vremena. Ponovo snimamo za Ljubo Petrića kanalu. I tek je 1:41 uveče. Ponedjeljak 17. jul 2017. Znači, ubij me Bože. Evo mi ovdje nešto malo gledamo, to jest igramo Assassin prvi i drugi deo, sad malo igramo Mafiju 2, igramo GTA 4, pa igramo Liberty City i Battlefield. Ali nešto, ne znam, mrzim još da igram. Izigrao sam to i ja. Treba snimam klip o igricama, tako da ne znam da li će biti igrica, pojma ne. Tako da više ne znam gdje bijem, ne znam. Nismo bili dugo mjesec dana. Ceo mjesec, jebem ti lebar. Ništa ljudi, samo da, hoću da se zahvalim puno za 933 pregleda i na 32 suba. Skoro pa, mogli bi da dođemo do 35, onda bit će full. Mada i sad isto dobro, polako uguramo, znači dobro, sad se malo penjemo uzbrdo, ali nismo još skroz, sad sam tek ovako malo, tako da, ljudi, da, izbacio sam, to je snimao sam neki klip u vezi motora, skidao sam u plastiku i danas sam ga ugađao, ali šta je bilo? Ja kao budala, ajde ne radiš, možeš ti da radiš, nije to problem. Ja radim i ja šta sad znam, nemam da sam s tublinom beš, nisam lepo udio, ali klip nisam lepo udio, ni kriki nisam lepo udio. Ja, da palimo to palim. I ono malo jače. Flus, jače, fum, propade klip dole. Ni da se pomeri ni dobro desno. Ništa mi ga to probijem nekako. I sad ja mislim da je u pitanju klipnjača. To jest, onaj, kako da, onaj djel što klip stoji. što klip stoji. Da, što klip stoji. Onaj kao, da kažem, ne kao RAM držač više. Tako da možda, znači ljudi nije baš sigurno, ali sutra ću vam javljati obavezno, sutra ide ponovo klip, ovako mali vlog. Tako da, vi ste navikli na Ljubo Petrić kanalu, ovako da budu malo vlogovi, malo ovo, malo ono. Tako da, sutra se javljam isto. Sutra, daj Bože, silazimo sa vektoricom. Pokazat ću vam šta sam radio, znači nisam ja dosta radio na vektorici. Pokazat ću kako da stavite LED osvjetljenje na vaš auto, kao što sam ja radio na vektorici, ali nisam snimao, jebi ga. I da, stavili smo malu kutiju u zvučenje. Tu je kao normalno kućni zvučnik, ali nije kućni nego od jedne kutije male, od wufera. Ali taj woofer ne znam gdje, samo sam našao taj zvučnik i uzeo sam kutiju, ja mislim da je tako, da takva je i tako. I dobro se čuje, nije loše, dobro se čuje, sutra ćemo snimati taj klip, prvo ćemo taj klip snimati, pa šmrknem nešto, prvo ćemo snimati taj klip, pa ćemo snimati, ne bem ti, kako posjetiti LED osvjetljenje na vaša kola. Nije šmrkane i skroz se zbunim. A sutra molim Boga
da vidim ako budem baš tolike sreće, usredne sreće, da mi moj otac uzme drugi motor. Nema. Ovaj je rignuo klip. Otišao. Jebi ga. Ali dobro, ljudi, kupujemo sutra. Možeš drugi motor, to je skuter. 50 kubika. Šta će nam više? Tako da će... Možda ću snimati klip ako ga uzmem. Ako ga uzmem, 100% klip ide na kanal. Ne brinite se ništa. Sad ću vam reći, znači sad svaki dan snimamo, ovako ga malo vloguje. Ja mislim da se neće to malo smoriti, jer nije bilo baš dugo klipova, nije bilo mene na YouTube sceni. Bilo mi je na Ljubav Petrović 2 i na Tuki kanalu. I tu isto udarite subscribe na oba dva kanala i lajkujte klipove, mada nema tu mnogo klipova, ali jebi ga. Da, i intro idemo, radimo. Znači pre ovoga bit će intro prvo, pa će ovaj klip. Tako da, šta se radi? Da ljudi oko kako ste, šta se radi, kako žena, kako deca. Pa, kod mene svi dobro. Žena otišla, razveli smo se. Tako da, sutra traja, to jest, da. Mislim danas tamo oko, čim ustanem, znači mora se obrijam, da se sredim, samo tu ću da ostavim. To obožavam da stavljam. I ovdje. Tako da, tu obožavam da stavljam opasno. Kažem, može si... ova brada mi mnogo porasla. Ma to bre, kad si s devojkom bre, onda ne znam zašto bre. Bre, do 4 ujutro sam ostavljao... Kak je do 4 ujutro? Do 5 ujutro sam bio... Jučeras to, da. Tako da ljudi... Nemam pojma. Da li mi se spava? Ne. Iskreno vam kažem, ne spava mi se još. Evo, tu je jedan Pepsi popijen. Drugi... kako se žava. Ljudi, šta da kažem? Mogu sutra snimim room tour, nije problem. No problemo. Će da se organizujemo za sutra, jebi ga ljudi. Evo, 8 minuta kako snimam i kad ubacim intro, kaži do manje od 9, ali okej. Tako da, ljudi, nadam se da će vam svidjeti intro. Ako vam se svidi intro, ja ću onda stavljati taj intro, ako nije onda će se namestimo u drugi ili kao što su mi pisali na Ljubav Petrović 2 kanalu kao ono no copyright pesme. Taj kanal mi se javio i nešto su biš napisali. Napisali su kao da mogu da, kad sam snimao sam kantere i rekli su mogu da uzimam njihove klipove, to jest njihovu muziku, da stavljam u moje klipove. Tako da ću to i da radim. Skidat ću muziku i sve ću stavljati, to ima da bude full. Nema da gledate ništa. Tako da nadam se da vam se svidio ovaj klip. Da nastavimo sa snimanjem. Tako će biti nastav klipa. Nadam se da se svidio klipa kada se ostavite like. Šerujte sa svojim drugarima. To sve. I subscribe obavezno. Do 40 suba u toku 4 nedelje. Da, sam ekstra rok. I da ljudi, još malo se selim za grad, tako da bit će u gradu Fes. Kao onaj fucking Riders, da. Inače, ko njega vidi slobodno na kanalu, čovjek sa skuterom, bre, Fes, brate. Šalim se. Inače, da, posjetite njegov kanal, to je #film, da. Ejte. I možda otvorimo još jedan kanal ili možda i ovaj Tuki ili Ljubav Petrović 2 preimenuje mu Stefan Motors. Možda tako bude. Da. Možda natjeram i Dulet da promeni. Ugasio mi se komp. Pali se. Sezam.
ovako. I... vidim se. Šta se vidi? Jebe ti živ da sam rekao. Ništa ti neće da zadržavam. Like i subscribe, to je like, share i subscribe i vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!